priznala mu emocije, pa dobila korpu. Tara otvorila dušu, Dejan je oduvao, ne mogu, odmah se skloni. Dejan Dragojević pre par dana potpisao je papire za razvod braka od Dalile Dragojević. Od tog momenta nekoliko zadrugarki mu se približilo i utrkuju se koja će zauzeti posebno mesto u njegovom srcu. Tara Simov i Dejan su poveli razgovor o njihovom odnosu, a zadrugarka mu je priznala svoje emocije. Ona mu je rekla na koji ga način posmatra, a on joj je jasno stavio do znanja da ne želi da ima ništa više od prijateljstva sa njom. Da, gledam te drugim očima. Kao Davida, ne baš kao brata. Gledam te kao druga. Prijaš mi, priznala mu je Tara. Odmah se skloni. Ja ne mogu. Vidim da ide na tu stranu. Ne želim da ispadne pogrešno, da ti vidiš pogrešno neke moje, rekao joj je Dejan. Ja ti kažem, ja se neću sklanjati od tebe, da ti dokažem suprotno, nastavila je Simova. Ne želim da neka sprdnja pređe u nešto što ne želim. Ne želim ništa. Stvar je u tome što ne želim da pomisliš da ja želim nešto sa tobom. Tačka i kraj, odbrusio je Dejan. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.